Ne strako svi dobro. Odlično. Super. Može. Rastili uzbuđenje. Kako da ne, kako da, ali pozitivno, pozitivno. Da vidim moje dete posle dugo vremena i eto, nadam se najbolje. Imamo malo nervoza, ali istina da mi kažem. A pozitivno, i oca, da, pozitivno, pozitivno, da. A da li se zadovoljno i prezadovoljno sam? Samo što ovo je što, eto, i dalje čuti, i dalje ovaj, jednostavno prašta, i dalje ovaj, i na dobrota. Je tu iskrenost, ali dobro. A preko čega to ne bi trebalo da prelaziš? Šta je to što je? Pa dobro, mora da, ako ti neko kaže neku lošu reč, moraš vratiti, jel? Ako te neko uvredi, moraš vratiti isto vero. Ja to tako shvatam, ne znam. A Svetom, šta ćete mu reći kad to poznate? Pa ne znam, dečko, dok, zameriti nešto. Dok me ne vidim, mislim, ono, ništa ne mogu da kažem. A sigurno ćete mu nešto reći? Pa sigurno ću mu reći, zahvalit ćemo se za svake. Sve dobro što je radio za moju Sandru, normalno. A ove lomove svađe koje su imali? Pa dobro, to je normalno, valja. Ono, kući si pa se posvađaš. Ali ima neke scene da su vas iznenadile, svašta smo gledali, mislim, u prethodnih koliko. Ma što, mene ne može ništa da iznenada. Ništa. Takav mi je bio živo da me ništa ne može iznenaditi. I oca, verujte, tečno, nešto. Šta je najšokantnije u vašem životu? Što se desilo, da. Šta je najšokantnije u mom životu? Što je čerka došla kući iz gleda se. Kad mi je dete otišao u beli svet sa 18 godina, kada sam se razbolala i to je najšokantnije u mom životu. To je tako moralo da bude. Ovaj, i to je nešto što sam preplakala dane i noći. Strahujući kao majka šta će da bude, za čemu sam se ježim i ne mogu da pričam o tome. Ali hvala Bogu, izlečila me. Moja Aleksandra mene izlečila. Odrekla se milion stvari radi toga da bi radila, da bi eto jednostavno pomogla meni da bi imala tu intervenciju i tako eto. Ali hvala Gospodu Bogu, imam detetu, eto dobro, sve je dobro. Ona ima svoju majku sada. Da li ćete se večeras javiti i njeni tamo? Ali a što joj se ne bi javila, ja ne znam ženu, stvarno, jer onako ona mene neće se javi. Pa mislim, od mene najnormalnije, najpozitivnije, ovaj, a od drugih ja ne znam, Boga mi, nemam pojma. A Slovenka, što kaže za Aleksandru da je jedna od najnemoralnijih u kući, ispanu sve one druge devojke poštene, a nema šta nisu radila? Zato što je najmoralnija od svih njih. Eto, zbog toga. Misle da je zbog toga kari obraz i sva što je stavio. Oni mi ovi nemaju ne mogu manu naći. Nije luš čovek. Ne ume da pravi smicalice. Nije ljubomora, nije zavidna. Ne mogu da je nađu manu i onda tako, eto, zbog da uvijek toga. Se pominje ta njena prošlost nekako. Ma koja prošlost? Kakva prošlost? Od toga nema ništa, dečko, ljubim te. Od toga nema ništa. Od toga nema ništa. To je čista laž. To je čista laž. Prvenstveno, ja potičem iz takve porodice. Tako sam je vaspitavala kao što su mene moji vaspitavali, ja sam dete sa sela, jeli? Čula sam koze, krave, ovčice i tako dalje, mislim, ali nisam lovca u životu bila, ali eto, ovaj, neki su mi napravili pa i ovcom, ali više ne mogu, ovaj, malo sam ovaj, ja došla sebi, tako da, to je to. Jel biste volili da Aleksandar donese kući 50.000 evra, baš za ovo sve što je proživala, što je nazivaju ovakom, onakom? Volila bi, verujte mi, zbog nje, tiče mene, ja, eto, sad, hvala Bogu, donekle sam sa zdravljem i bolje i tako. Volila bi zbog nje, dobro, bar zbog neki njenih suza, kupi. Njenih mučenja od detinjstva, mislim, kroz što smo prošle, da samo mi ona prosto sebe ispuni i da ona meni bude ispunjena, eto, zbog nje bi volila. Ja. Da li mislite da je to zbog Dejana? Da li je Dejan nju počeo u tome ili prosto ona donosi? Ma ne, ona je takva, neće ona da uvredi, neće ona, sve ona ćuti puta u sebi. U prethodnim sezonama je više bila na crnim stolovima, svađala. Dok ne budem pričala sa njom, ne bi ništa da me znao da kažem. I samo za kraj da vas pitam, Slovenka, je li tačno da ulazite u Zadrugu 6? Kažu, gori od septembra, sve vi, Aleksandra, zajedno, svašta se očekuje. Nemoj da pričaš, Joco. Helikopterom ulazite. Ako ti budeš tamo i dalje voditelj, ja ću da uđem. Novinar, može. Da, novinar. Dogovoreno. Eto, napravit ćemo onda dogovor. Ja ću da uđem zbog tebe, samo, da. Može, da pitam subotom.
Tako je, tako je. Dogovoreno.